2016. godina izgradnje hotela Intercontinental u Ljubljani i mislim da ćemo svi imati zadovoljstvo, kao što sam rekao, u prvom kvartalu, početkom 2017. da prisustvujemo otvaranju ovog hotela u Ljubljani. Beograd je grad koji sigurno zaslužuje da u svojoj ponudi ima Intercontinental hotel. Mi smo spremni za realizaciju tog projekta i to bi otprilike bila investicija negde oko 110 miliona evra koja bi omogućila da negde oko 4000 zaposlenih nađe svoje mesto tokom izgradnje ovog projekta.